Neven Petrović iz Doboja ima 27 godina, u timu je kod Milija. Bure, grupa Twins. Yes. To kaže njegov drug. Ovde je rođena sestra. Ali nemate istu boju kose. Nemam. A ste rođeni? Jesam. On se farba. On se farba. I nosi kašket. A on voli to kao ono moving i to, a? Jesam. Bavi se tim inače. Veseo je. Radio sa Milijem, jel? Jesam. Zanate sam noge, ja učio, ja učio. Ali ih nisam dobro izučio, izučio. Nisam majstor da napravim bure, al' sam majstor da osvajam cure. Nisam majstor da napravim bure, al' sam majstor da osvajam cure. Ceca sa osmehom, Marija zbunjena. K'o ti ovo radeo? Ništa vre ovo ne valjao, sve ona si teba. Direktno zbauštele. Zbauštele? A šta radi on u životu? Muzika. Samo muzika. Njemu nije nikad osadno. Pa nije. Ovo je pesma koja više traži igranje nego pevanje. Jel? Ima on energiju, izdržat će. Može sve, a? Idemo, devojka. Nema, to dobro. Nisam majstor da napravim bure, al' sam majstor da osvajam cure. Nisam majstor da napravim bure, al' sam majstor da osvajam cure. Nisam majstor da napravim bure, al' sam majstor da osvajam cure. Nisam majstor da napravim bure, al' sam majstor da osvajam cure. E, pa dobro, bile su to bure ili bure, zavisi od akcenta, je li tako? Đavolica, Medeni mesec, druga pesma. On baš voli da ih... Da, i previše. Bogate đavo na mom srcu naslika, ti si moja loša navika. Ti si igra koja nema pravila, beli dan i u crno zavila. Ti si igra koja nema pravila, beli dan bi u crno zavila. E da nisi tako lepa, da od tebe lepše ima. Ne bi ljubav bila slepa od suza u očima. E da nisi tako lepa, da od tebe lepše ima. Ne bi ljubav bila slepa od suza u očima. Đorđe David je izrazio želju da on dobije glas kao i Svetlana Radnatović. To su dva glasa. Znate da mu je dosta još jedan da Saša prelomio? Pre tvojim pogledom i sunce postidi se, nema sjaja kao očite. Ispod lepog lica vreba đavolica, čiji pogled lako opije. A ispod lepog lica vreba đavolica, čiji pogled lako opije. Jer da nisi tako lepa, da od tebe lepše ima. Ne bi ljubav bila slepa od suza u očima. Jer da nisi tako lepa, da od tebe lepše ima. Ne bi ljubav bila slepa od suza u očima. Ne bi ljubav bila slepa od suza u očima. Znači i Viki da daje Dijana, dogovaraju se njih dve. Evo Ana je dala. Tri, dva, jedan, kraj. Pojavio se treći glas od Ane Bekute. I taj treći glas te ostavio u igri da će možda sudija da kaže da ti ideš u baraž. Ali do tog trenutka da mi još jednom kažemo Neven Petrović, je li tako? Tako je. Doboj? Doboj i 27 godina. Dobro, možda dišeš da govoriš. Mogu još.
Ako ti moram u teretanu posle ovog. Pa to si ti trebao pre ovoga da ti ja kažem, a ne sad je prošlo, ali dobro. Lepo, u svakom slučaju zabavio si publiku, to je bilo očigledno, i svog mentora, a žiri pola-pola. Evo, vidiš i sam. Vidi, Nevene, već kad si stavio taj kačkit i taj mantil, treba si do kraja da ostaviš to. Razumeš? A što misliš, da bi mu dali četvrti glas? Ne, ovako se vidi da je normalan, razumeš? Nije on normalan nikak, on je sve samo... Ali žiri voli kad je neko malo pomeren, malo nenormalan, znaš. Do kraja si trebao to da držiš, ali dobro, nema veze. Imaš tri glasa, čujem Viki šta kaže. Pa vidi, Nevene, meni se ovo nije baš dopalo. Ni taj mantil, ni ta olovka, ni taj kačket, ni sve to. Mislim da si previše svoje energije uložio na to, ali nekako mi je bio pucanj u prazno. Dobro, Nevene, pazi, ja sam prvo pitao Viki, ona je malo konzervativna, tako da to otprilike i razumemo. Šta kaže Đole? Dobro, znam da se tebi dopada jer ti nisi konzervativan, ti si modern i tebi je to super. Đole, izvoli, Đole. Ja kažem da je ovaj dečko fantastičan. Tako je. Ali fantastično. Da, na fora. Nisam majstor da napravim bure i da peva sve u jednom, a nemoj. Rambo peva smrt popa Mila Jovovića i ima ravnu liniju, međutim svi vrište i umiru na to jer ima foru. Ti meni negde treba da ideš Đorđe, u tom pravcu. Đorđe, ovo nije ja imam talenat. Ovo su zvezde Granda. Rambo znači, Amadeus mislim je da ozbiljna filozofska figura. Ne pričam sad o Rambo. Ne, ja pričam o stilu koji on treba da fura u zvezdama Čekaj, Granda. Ti priča, ja pričam o ovome što je on večeras pokazao šta je radio i šta je bio. On je večeras bio i nisam majstor da napravim bure i izašao s nekim mantilom koji mi se nije dopao, kačketom i olovkom. Mislim da je... Pravo si meni ti za Rambo Amadeus, ali mi sada... On je meni bio u košulji fenomenalnoj večeras i mislim da on će daleko da dogura ako nastavi ovom linijom. Moje mišljenje. Da li ti misliš, Đorđe, ja mislim da menjamo i pravac i stil i koncept i sve. Da on može da peva Rambo Amadeus s ovim trilerima i ukrasima. I... O da. Može, kako o da. Pokazao kako je, pokazao je u ovoj pesmi grupe Twins da to ume. Zajban si. Da, dobro ti to vidiš i vodiš. Kunem ti se kad je ovaj lik u pitanju. Dva put smo morali da pojačamo matricu koliko je njegov vokal jak. Super mi je. To znači ima sredinu i Ramba može da peva. Ja pričam o njegovom izrazu muzičkom koji nije za... Ne, ne, ima sredinu glasa. Ovo što priča Đorđe. Viki, ti si zapela za ovu prvu pesmu, nisam ajde naš, mislim. Ljudi, gubimo koncept. Gde smo krenuli, šta smo počeli da radimo, šta tražimo, pa ne tražimo show, pa ne ovo ja imam talenat, takmičenja. Može to i da se promeni, jel tako? Nisam majstor, nisam Dasa, ali sam zato dobio čak tri glasa. Bravo, Popoviću! Pa, mislim, evo ti! Pa, mislim, pazi, tri glasa je velika stvar. E sad, da ću te ja pustiti, to je pitanje, to je, druže. Znaš šta, sputavali su me ovde da ne dam treći. Nisu mi dali. Pa znam, vidim ja po sašta šta radi Mariju. A Marija, pa vidi, Marija je uvek... Rekla mi je da nisam normalna. Subverzivni element. Ne, to što je rekla da nisi normalna, dobro, ajde, to je u redu. To je u redu, ali sad to što si dala glas, po meni je u redu. Ceco? Pa, za mene baš bilo pozitivno iznenađenje sa pesmom Nisam majstor da napravim bure. Tu pesmu nisam čula milion godina i nekako diže atmosferu. U skladu je sa tvojim temperamentom i prosto ti si meni bio super. Ja sam ti dala glas zato što si me dobro zabavio, imaš energiju, bolje si mi otpevao drugu pesmu tačnije, koliko sam ja mogla ovde precizno da čujem, ali suma sumarum ti jesi za zvezde Granda jer si showman. Tako je. Bravo. Da. I sad želim gledalcima da kažem da je ovo jedan veliki uspeh u zvezdama Granda, da Viki i Ceca imaju različito mišljenje. Totalno. To mi je fenomenalno. Totalno različito. To gledam šta priča, da li ima temperaturu. Ali ja sam na da li joj nije dobro. Molim te, da li bi se ti veselila, džuskala i igrala uz pesmu Da sam majstor da napravim bure. Da. Molim te. Da sam majstor da publika je. Nisam majstor da napravim bure. Draga moja, kad je on tolero tako, kako si ti Do. Do čega sad dolazimo, Sale? Era peva da na svoj ona... način. On ne. Peva na svoj način. Izvini, izvini. Ja pevam na svoj sad način. Sad smo došli do toga. Svaka da. Ptica svojim glasom upravo kumice peva. Upravo to, jeste. Ali gledaj, ti da otpevaš i po šumama i gorama, to će zvučati dobro. To je neviđena. Po šumama i gorama, ali po se peva po šumama i gorama. Tako se peva. Čekaj, stop, stop. To bi bio hit. Đole,
Đole, Bosanac, Mili i ja. Jel možemo? Po šumama i gorama naše zemlje ponosne idu čete partizana slavu borbe donose i opet idu čete partizana slavu borbe donose. Tako je! Sad dolazimo da se podsjetimo i hitova. Iz 45. 55. 65. 75. Imaćemo i to ove godine. Ova gospođa... Mi Viki ne bi prošli. Vidi, Mili, to dolazi do toga da ova gospođa da otpeva i tu pesmu, ta pesma mi je bila hit. Toliko o pesmama koje je ona pevala i koliko pevač nije bitan da bi pesma neka postala hit. Ali neću sada da otvaram tu temu. A što misliš da Ceca sve što otpeva da bi bilo hit? Što misliš? Peva komercijalno. Žena je rođena za to i peva komercijalno. Ali Bosanac, čekaj, ali Bosanac je rekao da je to diskutabilno kad je ona u pitanju. Šta je diskutabilno? Pa, mislim, to. Ne, ne, on je hteo da kaže nešto drugo. Ona, pored toga što peva komercijalno, ona je i pevačina. To je činjenica. Pa nije on tako rekao. Ali sada hoću da se vratim na drugu stvar. Ne, ja to pobijem što je rekao Bosanac. Jer ona ima i jedno i drugo. Ali nisam ja ovde da bih hvalila Cecu, nego samo da demantujem i nju i njeno mišljenje i ono što je ona glasala da nije u pravu. I da, i ta pesma majstori napravi bure, nije večeras izvedena kako treba. Tako da ne podržavam njen glas i neosnovan je. I nije me ubedila da je glasala kako treba. E, sada čujemo šta kaže Bosanac. Mariju sam za kraj namerno ostavio. Doštava još malo. Ja ću samo jednu stvar reći. Znaš kakvi majstora ima kako pjevaju. Tako je. To je haos. Tako je, pa to stoji. Možda si dobar majstor, ali si loš pjevač. E, to Bosanac. Sad se slažem s tobom. Da li se publika slaže? Tako je, publika skakala. Večera su se složili i Mili i Đorđe. Imam im dečku formu. I sad ovo meni ništa nije. I da čujemo Maru. Šta ćeš još? Čekajte, tišina. Maru, izvoli. Molim tišina. Dobro. Izvoli, Maru. Meni je ovo bilo fuj. Aha, fuj. Meni je ovo bilo fuj, bilo je jako neukusno. Dobro, hvala. Jeftina zabava. Jeftina zabava. Ako želiš da budeš zabavljač, onda to mora da bude malo inteligentnije, da ne kažem skuplje. A to mu je osmislio, Mili, ne znamo vi nešto. Tako da, meni je bilo jeftino i bez veze. Sorry, izvini, ali to je moje mišljenje. Okej, okej, sve, okej. Mili, jesi čuo? Bravo. Neke komentare. Neke komentare možeš slobodno da isključiš. Ne, to nikako. Svaki komentar ima svoju težinu. Ovoj žiri nije ovo što Mili priča. Tako da oni su i u pravu i nisi u pravu, ali da ti treba da prođeš u treći krug, to je evidentno i mi se molimo Bogu da naš sudija to odluči. Milija, dobro, oči sluče. Ne, samo ti kažem. Po stoti put ćemo reći. Mi biramo zvezdu Granda. Ti si pokazao da taj jedan... Zvezda je neko ko pljeni, neko ko diže publiku. On je publiku. Šta pljeni? Šta pljeni? Čekaj da vidimo koliko je pljeni. E, čekaj samo da vidimo koliko ćeš zvezda da izrodiš iz prethodne sezone i gde je bilo mnogo onih koji pljeni. Rekao bi ti nešto kada bi mi dozvolili, ali ne možeš... Šta da ti dozvolimo, Mili, priča stalno isto. Zna ovaj momak je otpjevao, lijepo ti je rekao, ješ čuo, Mili, kako sam objasnio kako se pjeva. On je prvo mnogo bolje tijela nego što ti možda čuješ i ti samo dobro vidiš, a sluha nema. Ja sam i njemu rekao da te ne sluša, a ja te i tako ne slušam. Ali opet skrećeš pažnju, Mili. Ja sam ponosan na tebe, pa šta god da bude dalje. Mili, zavolit će i tebe publika neka. Da, voli mene publika odavno, Mitko moj. Mili, skrećeš pažnju, to kaš mi čini. Vidi. Slažem se. Ovo što je Mara rekla, fuj. Jel mogu da obrazložim još jednu rečenicu? Da. Ako uopšte zna, bitno. Da, bitno je. Mili je imao u prethodnoj emisiji kandidata koji nije fantastičan pevač, ali je imao smislen nastup, inteligentan, ok? Ovo je jeftina zabava koja je fuj.
Okay. A nije on kriv, Mili je kriv. Kogod. I istovremeno mi je jasno, Mili, da on ima kandidate sa kojima mora da ide isključivo na zabavu. To mi je jasno potpuno. Međutim, da. Ovo, bure, šilo, merilo, ma fuj! Fuj! Meni vidi, to... pošto je Mara rekla fuj, ja se slažem s Marijom, druže, neću te propustiti, ideš u Baran. Ide, da je. Fuj! Tako je, ne vidim, idemo dalje sad. Tako je Maro udri. Ali sudija je rekao, možeš da ideš i da se spremiš za Maraš. Aj zdravo. Sudija je peti tipa, ću poslije. Večeras kad nesklada u ovoj našoj emisiji. Dobro, dok Neven pokupi rekvizite, ili nam nešto ostavljaš ili sve nosiš sa sobom za uspomenu. Dobro. Dakle, Neven je prošao do baraža, to moramo da naglasimo. Dakle, mislim da ćemo to bure ponovo, ili bure ili đavolicu, nešto će biti ponovo u baražu. Do tada idemo na narednu pesmu, jer se žiri u večeras baš priča.